Dobrodošli u specijalno izdanje emisije TV Lica kao sav normalan svet koje je posvećeno 15-godišnjici postojanja ovog serijala. Ove subote krećemo od 2003. godine. Спасибо, копичка будет хорошая, я знаю. Koliko jezika govorite, Branka? Szeretem magyarázni, azért mert újvidéki vagyok, kérlek, magyarski. Je parle français aussi parce que ma père était la professeur pour la langue française et l'Allemagne. Ich spreche deutsche Sprache, weil ich habe gelernt in die Schule und mit meinem Vater. Dobro. Говорю по-русски, потому что жила 2 года в русской общежитии в Белграде. И учила, и говорю так, как говорю. А потом I played in America, Kansas Lawrence University, 35 years ago, Mother Courage in English. A od bivših velike domovine? Tudi pa govorim slovenski, sem bila v Kopru za jugoslavenskim dramskim, pa na televiziji sem govorila. Tukaj, kakšna gospa Branka govori slovenski? Nikdor pa ne govori. Ja govorim, imam zelo rada otroke, pa v Sloveniji malo govorim slovenski, ne, i v Beogradu, ne. A potem, vsaka da zborujem makedonski. Jaz si imam zlatna plaketa na krvodaviteljstvo Makedonija molam i ja sam v društvo sega 4 godine ušli, v društva Šar planina v Belgrad, kjer si odim po bregu na Makedonija za deca, v detski dom, v Skopje. Imam poziv da idemo tamo, ja sam tamo veliki prijatelj u skopskim domovima dete. Za Primorski bezo. Pa recimo, evo, kad je majstor ovaj završavao te stepenice. Dobro. To su drvene stepenice, to je jedan detalj koji sam eto sad video pa sam se toga setio. Urađeno je od hrasta koji je bio relativno mlad, skoro ubran, kako bi se reklo. To se desilo. Posle izvesnog vremena dolazim ja noću tako kući i čujem samo vruska. Žiškovi rade svoj posao, rade li rade. Svi spavaju. Ja sedem i razmišljam kako da im doaka, mislim. U to vreme, to je bilo možda negde 89, 88, ako sećate, kad je bila ekspanzija Rusa na pijacama. Da. Ja lepo odem na pijacu i kupim jedan stetoskop. Dobro. Lekarski stetoskop, jeli? I dođem ovde kad deca spavaju. Znači, ne sme da se čuje ni frižider, ništa živo. I ja to lepo stavim na uši i polako slušalicom lociram. Gde je? Ja sam onda gde god je belo, znači ako čujete ovako, čujete da on gricka, a tu je negde 5 mm ili 5 cm, nije važno beljika, znači budite sigurni da je u beljici. I to je onda sve tu flomaster, take, fino sam je to sve izbeležio. Onda lepo odemo u apoteku, pa kupimo nek silolin, to je otrov za žiškove, pa uzmemo u apoteci ovo običaj jedan špric, pa onda uzmem bušilicu, pa burgijom probušim na sva ona mesta gde sam stavio znak X, po duboko santimetar 2 unutra, ali burgija je morala da bude široka tačno toliko koliko je ona, kako bih rekao, gde igla ulazi, vrh ovoga šprica, da može da uđe unutra i polako, lepo svuda stavite to. To je ta pekara u kojoj kupujete lepinje? Jeste, za mene su najbolji u gradu. Dobar dan, Jelena. Dobar dan. Kako ste danas? Dobro, hvala. Kako su lepinje danas? Lepe, vruće, kao uvek?
Pa vi stvarno imate privilegiju, znači da pravite za princeze lepinje, toliko su dobre. Toliko su dobri da mi smo namjerno došli kod vas. Pa vidi kako su divne. Baš vruć. Hvala veliko. Kako ljudi reaguju? Vi ste veći deo života proveli u inostranstvu. Da li je uobičajeno da kad ljudi sretnu nekog ko je ajde da kažemo princeza, ali koja je javna ličnost i koja je popularan, da budu srdačni i da imaju utisak da mogu s njim da razgovaraju kao u Srbiji? Jako su intimni sa mnom, uvek. A u inostranstvu? Je li to običaj? Ne, u inostranstvu... Mi smo specifičan narod. To me je zanimalo, da čujem komparaciju. Za mene oni su najljubazniji na svetu. Idemo onda na pijacu sad, jel? Ko hoće da proba lepinje? Leko za lepinje? Taj neposredan način obraćanja kome smo prisustvovali malo pre, koji idu čak dotle da vam govore ti. A, jeste. Kako doživljavate to? To je baš normalno, znaš, da pre rata kralj je uvek pričao ti sa svima. I oni njemu. To nisam znala. Samo ljudi u sredini kažu, pošto među kralj i naroda nema razlike. Ovo je lepa priča. 10 godina unazad, kako ste se snalazili? Volite se baviti tim, kako ih rekla, nesigurnim profesijama? Ja mislim da je njemu bilo lakše, on je bio kod roditelja. U stvari nije ni meni bilo toliko teško jer sam bio mlađi. Ali mislim da sad ponovo ne bih mogao da prođem kroz celu onu varijantu. Kroz studije, gladne studije, onako. Bili smo gladni, bukvalno. Da, kako to izgleda kad neko dođe s 18 godina, prime ga iz prvog na Fakultet dramskih umetnosti i tu je neko ko mora da se bori za opstanak? Ali bukvalno, bez obzira na to koliko to patetično. Prvo, ja sam imao traumu od Beograda kao Beograda. Mislim, vrlo teško sam otišao iz Kruševca i ostavio porodicu ovde. I nekako svi moji drugari su otišli u vojsku tad. Ja sam upisao fakultet kod jednog profesora i odložio vojsku. I bukvalno sam bio sam. Bukvalno sam. I prvo što mi je to bilo jako teško. Drugo, cela kriza koja je krenula od 91. 2. 3. 4. pa evo do danas. Ali ono što je bilo bitno, što bi rekao moj profesor Vlada Jeftović, pošto je primio 9 provincijalaca, on je rekao, to su ljudi koji su rešili da ostanu u Beogradu. Znači, rešili su da dobro rade, da...
To znači da ste vi rojalista? Jesam. Sad, pa ja to svugde pričam da sam iz nekih drugih razloga nego drugi, da prosto osjećam u tome jednu veliku pravdu, da vladalac mora da bude sin svoga oca, a nije ga narod izabrao, nisam ga ja izabrala, nego osjećam ga kao neko ko, eto, čak i da mi nije po volji, mora mi biti po volji, jer samo on to može da bude. Ja sam bila ubeđena da vi ne dozvoljavate da vam iko naređuje, mislim, bilo ko, mako ili kako god hoćete. Pa, mislim, ne možete. Svaki čovek mora da se povinuje i da se prilagođava. I ja sam takva, Tanja. Znači, dolazi u obzir samo sin svoga oca. To ja jedino takvog vladara priznajem. A ovo što je narod izabrao, u to ne verujem. A narod je uvek podeljen. To sam isto u ovoj knjizi napisala. Narod je uvek za i protiv. I potpuno je svejedno da li pobedi za ili protiv. A demokratija je zapravo u tome da su u pravu i oni koji nisu. A kraljevi su sinovi svojih očeva i to je neka viša pravda. Sad ste opstovali kad smo prelazili... Jer sam smela u emisiji. Pa niste ponovili? Da, nije. Pa, mislim, ja hoću da budem fina. Ali kako to izvorno zvuči? Pa izvorno je jako jednostavno, da kralj mora da bude sin svoga oca da bi mogao mene da vidi. Da, 2 sina i ćerku. I to je također priča koja je vrlo intrigirala ljude i onda su ono čuveno od divac div govorili kao div je i na taj način. Ti u stvari imaš 2 sina i ćerku koju ste usvojili iz Zvečanske. Da. Koji su roditelji 99. poginuli na Kosovu. Da, tako su nam rekli. Ali to je, kažem, na neki način i nama uopšte kao familiji, porodici, Bog poslao ona je čudo da je super se uklopila i kad kažu ljudi ima razlike, nema uopšte razlike da li je po krvi ili ne po krvi. Važno je ko je odgaja i na koji način je stavlja u proces svetskog života. Tako da lepo se uklopila, kažem, presrećni smo s njom. Po ovom što sad pričaš, čini mi se da je ispravna ona priča koja kaže da su ćerke melem za svakog oca. To ne bih mogao da kažem recimo pre, ali sad sam ubeđen u to jer neverovatno kako očevi imaju taj kontakt sa ćerkama. To je dok kažem, čovjek nema ćerku, ne može da zamisli koja je to razlika. Koliko tvoja mala ćerka sad ima godina? Ona je 5 godina i ljubimica od prvog dana, tako da... Znači, još uvijek ne razmišljaš o onoj varijanti ili teško tim momcima koji moraju da dođu tebi da se predstave kao momci tvoje ćerke, to kažu da je najteže. Neću o tome da razmišljam još, jer to je... O, da, to je tipično. Kažem, da se ne opterećujemo. Sinovi su super. Koliko je njima godina? Luka je 12, Matija 9 godina, 9,5, 2,5 godine razlika. Luka je sad završio 5. razred, Matija 3. Dobri su đaci. Ali pričate srpski u kući? Da. I dobro govore srpski, ne spada onu kategoriju koju je zaboravila? Ne, to bi bio veliki neuspeh moj. U onom malom sam počeo, kad sam se prvi put pojavio na 11. aprilu. I ovde sam kasnije, posle kad sam već učio da plivam, ovde, baš ovde. I tu su bili neki drugari s kojima si ostao u prijateljskim odnosima? Nije, pa to je bilo niz. Ja sam tada imao 7 godina kad sam prvi put došao ovde i već ta je neka ekipa s kojom smo počeli već posle nekih godinu dana i znaš kako to ide kada počinje svaki put posle nekog velikog takmičenja aktualan neki sport. Tada je bio aktualan vaterpolo, nas 10-ak je otišlo i svi su nešto prestali. Ja sam jedini igrom slučaja ostao jer sam tu živao blizu 11. aprila i tako, bukvalno prve recimo 3-4 godine je to bilo neko... Ja nisam znao ni da plivam, to je bilo neko zezanje, kupanje, dođem jednom nedeljno. Posle nekdo 10. godine sam počeo već redovno da dolazim. U skladu s pričom o Bitefu je i ta priča o tome kako ste išli uvek nekako ispred vremena, kako ste niste... Trudio sam se. Da, kako ste niste plašili da postavljate i najneprijatnije pitanja, pa je ušlo već u ozbiljnu priču onaj sastanak
saveza od pre partijski, od pre recimo više od 10 godina kad ste postavljali pitanja o pravima manjina pa i seksualnih manjina. Kažu da je to izazvalo opšte komešanje, da ne kažem izgražavanje. Pa to je prvi put u istočnoevropskim zemljama da je postavljeno to pitanje. Ja sam onda to rekao što sam imao da kažem i više se na ta pitanja nisam odgovarao, niti smatram uopšte da čovjek treba da bude sloboda izborena, ali ne treba čovjek da se obeležava sa seksualnim opredeljenjem i erotskim opredeljenjem, jer je to samo jedan deo. Mogu da kažem, to bi bilo kao kad bi se napravili udruženja ljubitelja sarmi, recimo. Dobro, seksualitet je nešto mnogo komplikovanije i lepše i ljubav i tako dalje, ali ima svoju fiziološku stranu, pa tako da ja... Ali Beograd o kome pričate sa onako puno ljubavi i razumevanja nije se baš pokazao mnogo dobrim domaćinom nekih okupljenja tih vrsta borbe za prava. Jednim delom. To je manjina protiv manjine. Hoće sad da nastane panika zato što još ne počinjete da snimate, a? A hoće malo već. Ona je inače nervozan bio, pošto sam ja kao zakasnio pola sata. A, zvezda. Nisam, nego piše u 9, a ja sam... Se uspavao? Pa, recimo. Dobro. Ja sam došao u pola 10 ovde i onda je on bio jako ljut. O, gde si ti, ja tebe da čekam džabu. Ali onda smo čekali još pola sata, ne znam ni ja šta, nije ni važno. Ne, šta, filmu je uvijek to tako. Svi viču, svi se deru i onda svi... Kao u vojsci, žuriš da bi čekao i čekaš da bi žurio, to ti je to. Koja je tvoja pozicija? Pa moja pozicija... Ustaneš ujutru u 9, zakasniš i kažeš Ustanem ujutru i kažem, Šole, izvini. Dobro. Zabrneš i izviniš se, to je uvijek dobra stvar. I druga stvar, dobra je da se ubaciš koliko god možeš u njegov film. Pošto ovo je njegov film. Ja bi sve ovo drugačije. Zaista bi druga, ja bi i kameru, ne znam, ovde, i rasvetu bi tamo, i glumce bi odavde i odavde, ali to je moj film. A pošto je on njegov film, onda je najbolje da upadneš u njegov film i da koliko god možeš njemu pomogneš da budeš s njim na liniji, da ga pratiš kad ga on nešto kaže ili kad lupa ili kad greši, da budeš uglavnom na njegovoj strani. Znači, ako imaš tu primisao ja bi ovo drugačije, ja bi sve, onda ti užasno teško sve bude. Jer zaista svaki čovjek bi verovatno to drugačije. I onda ti je mučno na snimanju. Ovako, ustaneš u pola 10, izviniš Šole, kaži gde hoćeš, staneš i ne se sekira. Da. Moj predlog je da odemo ovamo kod komšća, on će da nas ponudi rakijom, ja se nadam. Pa to je ona prednost, zašto je dobro biti glumac? Da. Ne, ovde ljudi su dosta, kako se to kaže, gostoljubivi za glumce. Znaš, kaže, imamo najbolje glumce i najbolje sportiste. U srpskom koji si izgovorio su bile... Neka psovka, verovatno. Verovatno, da. Ajde da se pravimo kao fini, pa poštujemo tvoj imidž u publici, pa kažeš rekao sam. Pa rekao sam verovatno, naučio sam verovatno hvala. Dobro. Pa onda zdravo. I posle toga psovku. Ne, psovka bila pre. Pokušavali su na različite načine da definišu ono što je vaš sadašnji posao. Jedna od najmodernijih je bila da ste vi DJ ozbiljne muzike. Kako vam to zvuči kao titula? Pa, dobro, tu definiciju sam donekle ja sam lansirao. Priznajete? Da. S obzirom da kada sam se pojavio kao DJ ozbiljne muzike, to je bila 80. godina, kada je vladao jedan haos i DJ-evi su počeli da se pojavljuju tada, znate, u drugačijoj formi. I onda sam ja hteo da, kao neka vrsta advokata ozbiljne muzike, jer su se ljudi iz ozbiljne muzike su dosta onako povučeni. Možda su sad malo promenilo, možda sam i ja malo doprinao da se oni promene, da se malo pokažu, da se vidi šta oni rade. Onda sam ja tu svoju emisiju Dragster ozbiljne muzike, koja je sada u 23. godini već, rekao zašto ja ne bih koristio rečnik, popularni rečnik mladih. Tako da u Dragsteru, već počevši od Dragstera ozbiljne muzike, pa top lista, pa hitovi i prirodno je da ako imate top listu i hitove da je tu i DJ. I onda sam ja rekao, pa evo, konačno pojavi se DJ ozbiljne muzike, a kako sam ja DJ Dđ, to je ovako i tu dosta. A Dđ, Dejan Đurović, DJ, ti je pao.
kom jeziku komunicirate s igračima? Pa moja je sreća da moj pomoćnik Dimitris govori izvanredno engleski, grčki naravno, pošto je Grk, ali govori naš jezik. Studirao je u Zagrebu, završio DIF i govori perfektno naš jezik. Ja služim engleskim, španskim, italijanskim, nisam naučio još grčki, neke stvari znam, što su neophodne za posao, ali engleski uglavnom koristimo. Kažu da ste za fantastično kratko vreme naučili španski jezik. Bila je potreba taka, da, veoma brzo, uslovno rečeno, 3 meseca neka, progovorio sam. Naravno, bio je u početku indijanski, španski, ljudi se malo smejali, što je običajno, ali mogu da kažem prilično brzo. Prve već neke konferencije štampu koje sam imao, to je bilo upravo u tom periodu. Posle 3 meseca, naravno, imao sam čovjeka koji je bio moj prevodilac uz mene, pa bi me on upozoravao na greške, ali bilo je smešnih stvari, naravno, na početku kad se uči kao i svaki jezik. Da. Treba to sve da se zapamti, vremena da se pogode, ali sve u svemu sam zadovoljan. A grčki sada? Grčki ne, grčki još uvijek ne i pomalo me sramota. 4 godine sam dole i već imam onako kritike od mojih dobrih prijatelja Grka, koji inače ne govore ni jedan drugi jezik. I onda onako sednemo, kad oni pričaju na grčkom, ja pričam na engleskom. I mešavi na ta dva jezika. I onda se nekako sporazumemo, najvažnije sporazumemo, ali stvarno mislim da je vreme i probat ću, pošto još 2 godine ostajem da naučim, jer mislim da zaslužuju ovi ljudi s kojima radim i jednostavno veliki broj prijatelja sam dole s njim. Ćao. Imaš jedne takve papuče iza mene, pošto ćemo se danas družiti u tvojoj kući. Nemam, ovo su nove, ovo su za zimu. To su za zimu. Da ne zebu noge, zdravo. Hvala što si pristala da te slikamo ceo dan. Danas je poseban dan, zato što je premijera uveče. Jeste, ovo je Gavrilo. On voli da dočekuje goste. Koliko si dugo već u ovom stanu? 94. A, 94. Posle Underground. Da, bila sam na Banovom brdu u Finskom gradu i onda sam radila sa Kustom i onda je naravno to sve ispalo više dana nego što je predviđeno i onda sam ja imala para da kupim još jedno 10 kvadrata. E pa hvala Kustu. Kad ih bude još neki da se predstaviš u veći stan. To tako bilo. Času ruku ste mi dali. Srećan rođendan, slavljeniče. Kako si ti? Evo, je li to tačno? 7-2? Pa da. A mi smo htjeli da obrinemo 2-7. Ne. 7-2. Ovako je taman? Da. Hvala si mnogo. Hvala. Jeste uzbuđeni? Jeste. Mnogo sam uzbuđen. Danas ću u vašem rodnom Kučevu, Dom kulture, poneti ime Đorđe Marjanović, pa nije to mala stvar. To je fantastično. To je... Nisam uopšte mogu da očekujete. Ne. I stiže pun autobus prijatelja iz Beograda, kreću danas pred koncert. To je strašno.
su klinci partizanovi, vi kakvi su, glej. To je do 18 godina. Kad sam ih prvi put video ovdje na bazenu, ja sam svima govorio vi. Pa kad su oni klinci, čovječe, koliki je partizan, razumiješ, koliki je klub. Ovo je moje resetovanje, razumiješ. Ja dođem ovde ili šta god da radim preko celog dana, ja samo mislim na ovo. Kad pljusnem u vodu, onda je dole tišina, razumiješ. I onda u toj tišini, i kad Paja se pojavi, to je onaj tamo, ono je Deki Udovičić, a Paja je onaj levi, što ga vidimo u amfasu. On će sad da dune u pištaljku i onda pljaska, pljusneš unutra, kao da ti je pritisnuo na dugme, znaš, za reset. Cvijanović odlazi da se resetuješ, a mi ćemo malo da virimo sa strane. Zvija, koliko krugova ovako? Pa obično je 50-ak, znaš, tamo i nazad. Kilometar i po. Dobra ti je ova konkurencija, daju tempo. Jeziv. Ste to spremali za snimanje danas ili? Znali smo da dolazimo. Evo sad što plivaju test 1500 metara. Katastrofa, 30 širina, 50 metara. To im je test. Sad smo izvali da plivam s njima. Hoćeš da plivaš s njima? Ne, nemamo šanse, pa de, tako. Kaži, ovi s televizije žure, hoću da idemo na kapu, ja bija, ali kao učinit ću vam sledeći put da plivam. Tako ćemo. A ti znači navijanje? Nemoj ništa, ne, samo... Da ne navijam, ništa. Nemoj oni ono sluha prema tome, oni su nemilosrdni. Ništa, ne. Znaš kako je ovdje disciplina? Red radi disciplina. Katastrofa. Kad bi imali takve trenere inače. Da. Mislim, i uopšte. Da, i uopšte. Čekamo te na kafu. Ajde, hvala, ajde, vidimo se. Dolazim brzo. TV lice pratimo danas ceo dan. A jel? Da, pa da. A mene? Pa vas kad dođete na red. Mislim, tako ti je... Eto, kad ti je otac javna ličnost, onda je prvo pitanje, a mene? Šalim se, ne? Naravno. Sve će biti u redu s kolima, tata, ništa ne brini. Ekipa će snimati svaki moj pokret. Ne radi se o snimanju, nego o tebi da paziš. Kao da imam 16 godina. A napunila se koliko pre neki dan? 29! Pa dobro. Još godinu dana, pa... Da li je istina ono što se toliko povlačilo po tabloidima i po koluarima beogradskim, da je lako kad ministar kulture igra u jednom filmu, pošto je finansijska konstrukcija zaokružena? Ja mislim da smo on i ja isplanirali od početka još neke 91. godine kada je Milošević počeo da pravi takvu državu u kojoj smo mi bili. On i ja smo se dogovorili kome zapadne da bude ministar, da obavezno spakujemo priču, finansijsku, normalno, i ovo je ispalo idealnije. Ja kao ministar, s obzirom da je on pisac, ima izuzetne ideje, mogu da finansiram njegove ideje, a on mene da stavi kao glumca, jer ja inače ne mogu se zaposlim. Dokaz da je to tačno je da smo mi vukli kameru sa sobom 12 godina, snimali zbog tog filma. I tako da imamo taj dokumentarni film i sad nam ne veruju. I sad ne veruju i kažu, eto, vidite, lako je to. A ja ću vam reći samo sad u brojevima kako to izgleda. To izgleda otprilike ovako. Ministarstvo je raspisalo prvi put konkurs za scenario na osnovu koga će se snimati film. Grubo govoreći, to je oko 200.000 evra. Kada se skupi suma cela i ako film košta 1.000.000 evra, a to je u Srbiji računa se kao visoki budžet, onda vam Đelić uzme 300.000. Vi ste stvari u minus. Znači ja uzmem od Leke 200, dodam 100 i dam Đeliću. Dobro, malo preteruje, ali da. Pa ne, porez je 27%. Plus porez na honorare, vi to znate. Ako nastavimo, posvađat ćemo se, bolje ne. Ne, pa sad ja još da zakuvam, pa da kažem, ako padne Lečić, pa Kovačević postane ministar kulture, Lečić može da računa na pomoć u vidu neke finansijske konstrukcije. Pa jedan će biti sigurno. Tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège. Smo stigli u pravom trenutku, to ste tempirali, jel? Pa tempirao sam da dođemo u pravom trenutku.
jer evo Eiffelova kula je 2000. godine dobila ova svoja svetla kao božićna jelka, evo sad polako tone u maglu. Ali sada na svaki pun sat ovako treperi sa ovim svetlima po 5-6 minuta, kao neka uspomena na tu 2000. godinu i početak novog milenijuma. I nama podsjećanje da je 11 sati i da ne smijem da izračunam koliko je sati od jutros od kad smo počeli snimanje. Pa idemo još malo. Ajde, Kristin, dođite da privedemo kraj dana u Parizu kako doliči, ali u podnožju Eiffelove kule. Čovek navikne na ovoliku lepotu. Kad svakog dana šetate ovde psa, ali prosto prestanete da primećujete koliko je ovde lepo. Pa ne, Pariz je stvarno prelep grad, ali, na primjer, mene Eiffelova kula više ne impresionira uopšte. Navikao sam da je tu, jer stanujemo tu na 10 minuta odavde i ja svako večer ovde dolazim i šetam se i ovim Marsovim poljima, tako se zovu. I ovo je stvarno prostor koji jako volim, zato što je puno turista ovde preko leta, ali u ovom delu parka koji je na onu stranu, tamo može čovjek malo i da se usami i da sedi, da pročita neku knjigu popodne i tako, kad je lepo vreme. Zaista je ovo divan prostor, ja ga jako... Ne deri se, Bogdane, ne deri se. Čoveče, bože, nemoj, probudit ćemo celu zgradu, nemoj da... Ček, mantiju sam... Ilić, je li uvek ovako uzbudljivo ujutro ili samo nedeljom? Uvek. Uvek? Popodne i uvek. Uveče, mislim, dok ste bučno u kući, da. Ajde, ispade. Samo tiho molite, nemoj, izbudit ćete sve živo. Ajde. Ajde. Kao ekskurzija kad krene. Ajde, čekaj, ja sam gde su... Ajmo dole. A koliko dugo nisi stao na skejtu? Koliko? Pa i 10 godina, ja mislim. Sad je 10. Dobro, sad je samo instruktor borilačkih veština. Da, sad sam samo to. Zaista? Ja se sećam Stefana i njegovog brata na sajmu knjiga kao ninja. Još uvek imam pokrete profesionalca. I mlaćenja, u trećoj emisiji Nedeljnik koju sam radila A nije loše, dobro. Bili su potpuno neodoljivi. I jednog intervjua u kome je vaš mlađi sin rekao pa šta radi maestro? On kaže vežba, ali ponekad ga premlatim. Ne, a šta ti radiš? Kaže bijem brata. Bijem brata. To nema šanse, nije dobar, evo da objasnim. Prvo, ovo treba da bude veće i ovde treba da ima isto ovako. Drugo, treba da ima šmirgl papir. Dubravka, potpuno zaštitni znak, pošto kako smo parkirali kombi tu, ljudi su... Dubravka, druga vrata desna, Dubravka, druga vrata desna, što nisu pitali kod koga idete. Da, apsolutno. Da, to je važno. A u početku, jer Pera nije znao da ja nemam otpor prema tome i onda je snimano nešto i on kaže, ja dođem i rekao, pa što bez mene? Znaš, ono mi kaže, pa možda, znaš, ono počeo, ne baš da muca, ali pa možda ne želiš, ne bih htjela, zašto ne bre, ja to ne krijem ni od kog i nikako, jel? I nisam tamo u domu, nego je ovo jedna garsonjera koju su oni zbog mene prepravili, divno, opremili. Ja uspela da uznesem svoje stvari. Čim sam okružena svojim stvarima, ja se osjećam kao i u prethodnom stanu. Jer bio je uslov tamo na Bežaniji da se mogu eventualno slike, kojih isto imam, i knjige i šta ja znam, ali ništa od svojih stvari. Ja sam u ovome rođena, odrasla, divno mi je, jel? Da budem i sad, što kaže Bera pred kraj, pa možda i nije. Ti pođi moru, šumi, pođi valu, ti brodi zori, brodi moru, ti idi gori,
idi žalu, ti hodi, hodi zemlji, njenom dvoru. I ako pjevaš, pjevaj o njoj. Nek zagrljene ruke svijetle zrakom. I ako sanjaš, sanjaj spokoj. Neka se i zora sretne s mrakom. Ne, brže od života ne. Ako misliš bilo gdje, moraš sporije. Lako. Pa nije vidio da ćeš sada probaš. Jo, čekaj, izvini, moram. Ajde, što ti je žensko, to je jače od nje. Koliko je? How much? This is cost $20, that cost $10. Ko što je to? Koliko? Srbija, Belgrade, Beograd, Jugoslavija. Tito. 10 i 20. 10 i 20. Čekaj da vidim. Ja, crna i koja još ima? A ima još neka sa petokraku. Šta je ovo? Je li ima tu? Zvezda? Je li ima ovde? A, što da hoćeš? Da. Može, skinut će ti to. E pa pazi. Ovu ću da uzmem. Dakle, žena koja lako kupuje. Moram da kupim drugu, pošto mi je rekao. Pazi, nisam verovala da ću naći, ne mogu da verujem. Tak, девочки, сзади вот так вот. Čekaj, nemoj da snimaš koliko imam para. Pa moraš da probaš. Pa nije za mene, ali to je meni, to je veliko. Jel veliko? Big. E, super. Idemo samo još usput da probamo da vidimo još jednu od nezaobilaznih znamenitosti. Da mi stvuj. I da stignemo na vin. Ajde, na toga. Strava. A vidite šta je ovo, šta mislite? To je sir za usmrđivanje. Šta je to? Da, pravim kamamber. Sam? A da, sam. Koji je, evo imamo terasu, imamo korpu. Sad ga slušam 3-4 dana malo. A kakav sir? Običan? Nikakav. Nikakav sir, dobro. Mislim, znaš, naši sirevi, ozbiljni naši sirevi su ipak dobri, ne treba ih iskušavati. A ovo je jedan sir, ovako vlak sir. Ne ona gruda, kako je zovu sasvim, nego mlad sir, tako pastast. I ja sad to ostavim, malo se prosuši, onda ga stavljam na kant i srckam ga tako da ima vazduh i stavim ga u frižider 2 mjeseca, 3 mjeseca stoji. Taman za džuđe, za moju slavu. Evo, Živanov recept za kamamber. Uzeti nikakav sir i od njega napraviti francuski, moram reći. Kupili smo 2-3 kila, pa žena naravno jede sad ovako. I stalno idem, drži predavanje našim onim jadnim ženama na pijaci. Pa zašto ne prenosim? Ju, Bože, sačuvaj.